Mi ne idemo nikud, mi ne radimo ništa! Mi smo jedna velika hipnotisana gomila! Ali ja znam ključ, ja poznajem tu ranu, pravu! Pevaj, moraš pevaj! Stavit ću ti svašta u glavu, prste! Ne mogu da te uspavam, ne mogu da te budim, ne mogu da te uspavam, ne mogu da te sludim! Jaaaj! Da li veruješ meni? A, nije još malo roka može. Možeš malo? Mama! Ne, mama, evo mama, može mama. Može, ajmo. Držo. Eruk, slobodno, ne boj se, nisam pendera, ajde. Mali čiličiliči, primakni se mala čiči, da te čiča kalaviše od koljena pa naviše. Nosi suknju Maxi, ispuno Maxi, napisala taksi, skrati mala suknjicu, da ti vidim ovdicu, i koljena dva, curu malena. Bravo, odlično, svakom čas, momci. Markoni, sve najbolje, Milane, sve najbolje, hvala puno što ste...